penzionisani rimokatolički sveštenik Luli Konvers prošao je kroz opštinu Kovačica na svom putu iz Francuske do Jerusalima, koje prelazi peške u društvu svog magarca Isidora. Konvers je pre 5 meseci krenuo iz Bezonsona u Francuskoj i stigao u Crepaju, prešavši 2.500 km kroz Švajcarsku, Nemačku, Austriju, Slovačku i Mađarsku. Njegov cilj je da do 25. decembra stigne u Vitlejem da se, kako kaže, pokloni svetu mestu Isusovog rođenja. Predvodimo ovu grupu delegacije iz Francuske. To je jedan čovjek sa 75 godina, prešao je 2.500 km na magarcu, ide za Jerusalim. Znači, za još za 5 meseci putuje je stalno magarcom pešice. Čuo sam da će do Hilandara? Pa sve će da obiđe, sve će da obiđe. Kod nas je u Kovilju, pošto je moj prijatelj živio 50 godina u Francuskoj i on će sve da prevodi. A on je zahvalan. Kad sam mu rekao da idemo kod mog prijatelja Bate u Crepaju, on je želeo da ide, pošto ja držim životinje, mnogo životinje. Čula sam da imate mnogo. Magarce konkretno ili? Magarce, ih imate? Blizu stotine. Svaka čast. Držim podolskog oveče, znači manguljicu i našeg domaćeg konja. Da li ste nekada planirali eventualno da napravite ovako jedan obilazak ili da se pridružite? Mi imamo na Krčedinskoj adi pašnjak preko 800 hektara. Tamo držimo životinje, da nije toga ne bi mogli, jer je jako skupi su troškovi uloženo, vidite i suša je, tako da borimo se. Ovo je ljubav, ovo nije, ja sam stalno na Luli, ja sam živio 20 godina u gradu. Jel se isplati? Ne, sad posebno ova godina sve suša. Dobro, jel možete bar da budete na takozvanoj pozitivnoj nuli? Ja nemam mnogo zemlje, ali ja sam uvijek na nuli. Ljubav je važna. Nešto, jel i ko kažem mi ja u nekim pričama, ko ne voli životinje, taj ne voli ni ljudi. Možemo da im se pridružimo polako, možemo. Pa ćemo pričati ovako usput. Ja moram da vas pitam koliko može da razvije magarac kilometara na čas. Na čas, on priđe od 15 do 20 km dnevno. On ne žuri, čovjek je 75 godina i nikuda ne žuri, on hoće da stigne za novu godinu tamo. Ili za katolički Božić, kako da kažemo, da je u Jerusalimu. Kakvi su utisci, šta kaže kada je stigao, šta kaže o našoj zemlji, u opštini Kovačica? Pa kaže da smo izvanredni narod, da ima sve pohvale i svima će pričati. Jer niste vi prva televizija koga je intervjuisala, zahvalan je da smo dobar narod i da smo gostoprimljivi. On kaže da je u Srbiji svuda nailazio na dobrodošlicu i da je upoznao mnogo dobrih ljudi. Svi su gostoprimljivi, nude mi hranu, osveženje, smeštaj. Teško se sporazumevamo, ali ipak većina shvati zašto i gde putujem. I svi odobravaju moje motive, ističe Konvers. Njegova želja je u tome putu da on di god stane i di god sretne da nađe ljude i mesta gde on traži slobodu i mir. Sveštenik piše memoare i utiske puta. Kaže da želi da svaki pređen kilometar i svaka emocija ostane zabeležena. On piše memoare i utiske puta od Francuske do Betlejema. Znači, ljude koje sreće, dobre ljude koje sreće i loše neki put ima, jel te? On sve beleži i hoće da napravi jednu knjigu. Gostoprimstvo nije izostalo ni u Crepaji. Međutim, Francuz nije došao sa svojim magarcem. Isidora je ostavio u Vrbasu da se malo odmori. Ovaj sveštenik je preko 3 decenije angažovan u nekoliko mirotvoračkih i humanitarnih pokreta. Uključen je u rad sa decom i u borbu za njihova prava, kao i projekte za zabranu proizvodnje atomskog oružja, za smanjenje siromaštva i očuvanje životne sredine. Kaže, ovde momentalno gde smo kod Bate, sa Miletom i sa nama i sa vama isto, vidi i osjeća da je tu ima mira, i da ima mesta za decu, za humanitarne uslove i za duha humanitarnog ima u ovom kod vas ovde. Moram nešto da vas pitam. Izvinite, kako ste odlučili da krenete na ovu putešestviju, neobičnu, na magarcu, čini mi se da je to
vrlo retko, sad ne bih smela da kažem da ste možda jedini u poslednje vreme, ali pretpostavljam da jeste. Mnogi me pitaju zašto sam se odlučio da na ovaj put krenem sa magarcem. Jednostavno obožavam te životinje koje su ne samo uporne, već i miroljubive i smirene, čemu treba da stremi čitavo čovečanstvo. Životinja magarac, kojemu mislim kao magarac, jel te, je jedna životinja koja nosi mir. Kad će privesti kraju ovo putovanje? Krenuo je pre 5 meseci i sad je već prešao do Kovilja, jel te, peške, prešao je 2.500 km. Ovo je moj protest protiv atomskog naoružanja, najvećeg zla savremenog čovečanstva. Magarca nikada ne jašem, već mi pravi društvo i nosi šator, garderobu i sitne potrepštine. Iako ja imam 75, a Isidor 15 godina, ne smeta nam naša vremešnost, priča Luli Konvers. I preko vaše televizije ili nečega, jel te, glas će ići još dalje prema pravdi i ovaj miru, jer on je najveća njegova, kako da kažem, nije delo, nego najveća želja mu je da se bori protiv atomskog naoružanja. A ceo centar je dobio šifru 9311, upravo ono što je za gospodina interesantno. Ljubav prema deci, ljubav prema životinjama, centar za rad sa decom ometenom u razvoju, decom bez roditeljskog staranja. To je ono što je, što kažu, sve Božje, za sve nas na celoj planeti, znači mir, ljubav, pokolenje, što, i to je veza između nas. Njega zovu Lulu. Znate, on je čovek koji već 40 godina se bori za endikapiranu decu u Francuskoj i imaju ogromno društvo, internacionalno je poznat kao čovek koji se bori za pravdu, u stanju je bio za dobrobit nekog prijatelja čoveka ili mesta, sela, da se veže u lance i da stane pred prefekturu i da leži, štrajkuje glađu, dok mesna zajednica ne usvoji ono što oni traže. Tako da je on jedan velik borac.